Dospeo sam ovde. U početku bilo je lepo, još je postojalo proleće i ljudi su od belih rada pravili venčiće i narukvice. Umesto zastava, na vetru su se šepurili papirni zmajevi. Vesele vesti su živele u tranzistorima, a leta dolazila polako, gospodski, i kucala na vrata blago i brižno. Detinjstvo je disalo, pevalo, grebalo svoje nežne noge od komšijske jabuke i sanjalo. Postojale su planinske i seoske bake, sa maramama, rumenih obraza, šarenim kravama, kajmacima, lokumima i mlinovima za kafu. Dede su živele po ceo vek, koseći livade i mljackajući meke rakije, savijale hercegovački duvan, neprestano gledajući u nebo i pokušavajući da prozru lažljive bele oblake koji su vešto krijumčarili iznenadne kiše. Maštanje, sanjarenje, izmišljanje, pisanje poezije i lov na svice bilo je svakodnevna pojava. Mogao si da ručaš u bilo čijoj kući, niko ti ne bi zamerio. Imao si pravo da celo leto pomažeš svojima na selu i igraš fudbal. U školama je vladala radosna graja, a nastavnici su nosili odela. Nisi morao da ideš na more. Zime su bile zdrave, jedre, odsečne i pomalo tvrdoglave. Snegovi su zabranjivali planinama da tračare. Snežko Belić ubeđivao je sebe da je mrkva na njegovom licu u stvari nos. Postojale su porodice, stare priče i legende niko nije dovodio u pitanje. Mogao si biti zadovoljan malim stvarima, niko ti nije brojao krvna zrnca. A onda su počeli da ih broje. Isti ti ljudi koji su pleli venčiće jedne noći, neko od njih zaklao bajke na spavanju. Potom su to uradili svi ostali, prvo jedni drugima, pa onda i svako svome. Uglavnom, sa neizrecivim zadovoljstvom i neobjašnjivom potrebom krvi su im se napili. Iznenada gospodska leta su prestala da dolaze, zamenila su ih paklena, stihijska, bahata, nerazumna i sve gora. Kao po dogovoru gangrenozni oblici netrpeljivosti kupaju se u istom moru. Izmešani simboli vera i nacija, orošeni crbenilom, peku se pod istim suncem i mažu istim melemima, međusobno darujući pakost. Mediji uporno usađuju besnilo u mlad mozak. Sneško Belić se otapa negde po zatvorima, tako sam čuo. Bake su od tuge nestale ili su današnje predugo mlade, a dede su se okamenile. Nastavnici u odelima samo su jedne srede izumrli kao vrsta. Meke rakije kriju retki domaćini po podrumima, u ponudi su 10 godina stare alhemičarske brlje, mutne, jake, u prefinjenim skupim bocama, priča se da im je boja od bureta. Konji su se preselili u menije, a skromnost je postala greh. Izvan trenda, život ne vredi, niko te ne vidi, ne postojiš. Poseban pik izgleda mnogi su imali na porodicu, u tome prednjače njeni rođeni članovi. Mnoge majke završile su po zamrzivačima istim onim koje su pažljivo same birale da prehrane svoje ubice. Nastalo je doba zamrznutih majki. Ali niko za to ne mari. Skroluju se tragedije, jedna zameni drugu očas. To je vid opšte zabave, to lažno i kratko saosećanje. Tetovirani silikonski namršteni svet. Svet kog nije briga. Njegovim etrom vladaju bića prenaglašenog izgleda. Dospeo sam ovde. Nazad ne mogu, pa i kuda ću. Plače mi kada mi je lepo, batrgam se u sobstvenoj koži. Dođe mi da presložim svoje kosti i izigravam organsku instalaciju. Bijenale u paklu. Dospeo sam ovde. I hajde da ne kukam više, to što mene svrbi pogled ne znači ništa. Izgubio sam volju da završim ovo pismo koje pišem. Nikoga ne zanima šta ja imam da vrisnem. Aj što bi. Nisam ni ja čist. Možda samo mene opominje moja vika. Govori mi da sam živ, da ne trajem dugo. Da sakupim svoje istorije i uprtim ih na leđa, pa nosim, brate. Moje? Šta sad? I nade ove su moje. Lude nade. Nade koje ne poznaju granice. Ne vide okvire. Ne razumeju zlo. Ne potiru čoveka. Ne sumnjaju u nebo. Ne skreću pogled od sunca. Dospeo sam ovde. Moram me pronaći. Hitno.